Pričamo sada o šahu. Gost Rokovnika je Goran Maricki, član šahovskog kluba Sloga iz Inđije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, izabrali smo danas, početkom nedelje, da pričamo o nečemu što je dosta popularno, međutim, slabo je medijski propraćeno, a i podrška države izostaje šahu. Nažalost, takva je Jeste. situacija i u indijskom šahovskom klubu. Tako je, u Inđiji je pogotovo katastrofalna situacija što se tiče šaha. Ovom prilikom moram da pozdravim vas, vaše gledaoce i slušaoce i da vam se zahvalim što ste od svih indijskih medija jedino vi hteli da nas ugostite i Dobro, šta kažu drugi mediji? U čemu je problem? Zašto neće da izveštavaju o šahu? pa ne znam, verovatno tako i u celoj državi, verovatno nema interesenata više za šah kao što je nekada bilo. Deca sve manje su u šahu, kompjuteri, video igrice i tako Čak dalje. postoji igrica i na računaru šah koja se Postoji, dobija. postoji, da, mislim na Windowsu da ima, da, ali ima boljih programa. Dobro. Kada je šah u pitanju, zanimljivo je reći da je to sport, iako neki poseban fizički napor nije potreban da bismo se tim sportom bavili. Dakle, više onako ona intelektualna jačina potrebna za tako nešto, je li tako? Pa, Da li tako je to je. možda razlog, s obzirom da je sada sve u padu, pa možda i taj intelekt? Vidite, što se tiče šaha, šah je nauka, sport i kultura. Tako da, ali za šah je potrebno profesionalci, potrebno je da imaju fizičku spremu. Recimo, Fischer se spremao za, kad je igrao za titulu svetskog prvaka 1970. protiv Spasskog, on se 6 meseci imao strahovite fizičke pripreme da bi mogao da iznese meč. Tako da, ali dobro, mi ovde koji smo malo slabiji igrači, nama nije to potrebno, ali želja i... Dobro, pokazalo se da i nismo baš toliko slabi. Imamo fantastičan primer Vladimira Klasana, Tako je. koji je zaista zabeležio fantastične rezultate. Šta se sada dešava sa Vladom? On više nije član indijskog kluba, je li tako? Vlada je sada član trenutno šahovskog kluba Elektroprivreda Beograd. Zašto je došlo do tog prelaska? Verovatno je tamo bolje. Pa, došlo je zato što on kad je osvojio prošle godine titulu svetskog prvaka za osobe sa oštećenim sluhom, nije prepoznat taj njegov uspeh, trebao je biti proglašen sportistom godine u Inđiji, nije proglašen, nije mu napravljen nikakav prijem. I jednostavno razočarao se i otišao je na bolje. Ali on svojom podrškom daje nam podršku jednostavno da opstanemo i dolazi na naše mečeve i tako dalje. Dobro, hajde malo da popričamo i o tim mečevima. Rekli ste da postoji 6 kola, 3 se igraju u Inđiji, a 3 u gostima, je li tako? To je prolećni deo šampionata. Dobro. Onda imamo pauzu negde oko 2, 2,5 meseca i jesenji deo počinje negde krajem augusta. Kakve rezultate beleže naši šahisti? O tome se mnogo ne zna, Pa, s očigledno. obzirom da smo se mi onako jedva skupili zbog svog ovog stanja i šta ja znam, dobro smo prošli prva 3 kola, moram reći. Prvo kolo smo igrali sa Jaskom ovde u Inđiji i s obzirom da nam nije došlo prve 2 table iz nekih okolnosti koji su, eto, njima poznati, ali imali su opravdane razloge, igrali smo 4-4, to je jedan bod, kao i u futbalu. Kad je nerešeno, onda je jedan bod, kad je pobeda, 3 boda i tako dalje. Drugo kolo smo pobedili u Novom Slankamenu, uspeli smo da pobedimo. Tu treba pohvaliti igru i naše ženske table, Sanje Mrmoš iz Inđije, koja nam dosta znači, jer ženska tabla je malo u ovim ligama, dešava se da ne dođu protivnici i tako dalje, pogotovo je ženski šah na jako lošem nivou. Tako da, pobedili smo tamo 5-3 i sa tom pobedom ja mislim da ćemo mi opstati u ovoj ligi, pošto ima još jedna liga ispod, to je Zonska. Ovo je Vojvođanska liga grupa Srem i juče smo igrali protiv Sremca iz Vojke, koji je u vrhu, koji je drugi. I imali smo malte ne dobijen meč, ali par nespretnih poteza i na kraju je završeno nerešeno Da, 4-4. šah je inače sport u kojem jedan potez može da Da, samo presudi, jedan. bez Naš obzira kako smo pre toga igrali. član je igrao fantastično, Vladislav Labus, izvinjavam se. On je i predsednik kluba, je li tako? Jeste, jeste.
Igrao je fantastično na trećoj tabli i njegova partija je ostala da odluči i mi smo svi mislili da uzimamo tri boda, ali eto, ispostavilo se na kraju da je možda malo trema, malo loš dan, bio je remi na kraju, tako da je 4-4 bilo. Dakle, do kraja takmičenja cilj će vam biti opstanak, a onako u nekoj perspektivi, šta bi trebalo Sloga da uradi da bi to bilo onako u skladu sa očekivanjima? Pa Sloga bi trebalo da se orijentiše na mlade. Da bi se orijentisali na mlade, mi moramo da nađemo neke prostorije, da dobijemo prostorije. Mi nemamo sopstvene prostorije, ne možemo da organizujemo školu šaha. Imamo mladinca koji ima 11 godina iz Novih Karlovaca, koji je tu, zahvaljujući opet našem članu Zoranu Bakviću, on ga je našao, mali će biti dobar, ali mi nemamo prostorije i teško je bez prostorija funkcionisati. S obzirom da Inđija nekada imala tri šah kluba, da ne kažem četiri, čak i Agrunija u jednom navratu imala svoju ekipu, bio je Mihajlo Pupin, bio je Inđija, to jest Željezničar, sada Inđija Žitosrem, u stvari više i ne postoji taj klub, nažalost. To je bio najjači klub, Železničar. I Sloga je bila. Jedino je Sloga opstala. Ta tri kluba su imali po 10 igrača, po 8 igrača u prvoj postavi i još je bilo rezervi. Znači, još 8 do 10 igrača je bilo. Znači, to je bilo. Inđija je bila šahovska mapa Vojvodine, Srbije i bivše Jugoslavije. Dobro, klub postoji oko 80 godina, je li tako? Znate kako, s obzirom da mi nemamo tačne podatke od kad Sloga postoji, Sloga je ŽŠK Sloga, železnički šahovski klub Sloga, ti podaci su negde nestali, mi smo nasledili sve ove klubove koji su se ugasili, tako da mi jedini danas predstavljamo Inđivu. A što se tiče inđijskog šaha, negde od 33. godine, u Almanahu Ozrena Nedeljkovića se pominje šahovski klub u Inđiji, ali nije bio registrovan. Tek posle Drugog svjetskog rata 1946. godine je klub registrovan i počeo da se takmiči. Tako da Inđija ima dugu šahovsku tradiciju. S obzirom na tu dugu tradiciju, čime se Sloga može pohvaliti u smislu trofeja, osim sa Vladimirom Klasanom, koji čini mi se da je zabeležio najveći uspeh ikada, ili bi se možda varam? Pa znate kako, Sloga je klub koji je bio treći klub u Inđiji nekada. Znači, igrao je tu Zonsku ligu, igrao je Vojvođansku ligu, grupa Srem. Nisu tu beleženi neki dobri rezultati jer su jači šahisti uglavnom bili u ovim klubovima Mihajlo Pupin i Železničar, ali Sloga je opstala. Sloga je jedina opstala, ovo se sve raspalo, tako da smo mi, eto, kažem još jednom, nasledili. Dobro, pomenuli smo primjer Vladimira Klasana koji je odmah nakon velikog uspeha napustio vaš šahovski klub. Imali ostalih takvih primjera, takmičara koji su nekada bili vaši članovi? Pa ima. Ima, recimo, imali smo Sinišu Savića koji je bio jako mladinac i Zorana Reljića krajem 90-ih. Izuzetno jaki mladinci koji su postizali dobre rezultate i jednostavno, ti ljudi se danas ne bave šahom, bave se nečim drugim, mi ih pozivamo, oni verovatno imaju svoje obaveze, ne mogu da stignu. I moram pomenuti Uroša Petakova koji je 81. na nezvaničnom prvenstvu sveta bio drugi iza Nigela Shorta, čuvenog svetskog i engleskog velemajstora i jedan strašan potencijal koji danas nije jednostavno, nije više u inđijskom šahu već godinama, ne igra za klub iz Inđije, trenutno u Staroj Pazovi, i bilo je tu još dosta dobrih, ima i dan danas dosta dobrih igrača koji jednostavno, eto, zbog sve ove situacije nisu u klubu. Dobro, rekli ste da će fokus biti na mlađima. Kako mlađe privući da se bave šahom? Pa znate šta, ja bi sad ovom prilikom ko sluša ovo i gleda, pozvao roditelje koji, ako imaju decu koja malo igraju šah, da dođu u naš klub. Mi smo, eto, evo, na primjer, sada idemo u Belegiš gostovanje, znači, one tamo nedelje, sledeće nedelje, za dve nedelje, igram u Inđiji protiv Velikih Radinaca, u 10 časova u gradskoj biblioteci, može svako, naravno, da dođe, pa ako neko dete ima neko interesovanje za šah, može da dođe pa da ga ubacimo da odigra neku omladinsku partiju zvaničnu i šta ja znam.
I za sad tako, dokle god nemamo prostorije, mi, nama su ruke vezane. Šta ćete uraditi po pitanju prostorija? Postoje li neke indicije da bi se moglo nešto promeniti? Sada ne. Sve zavisi od sponzora koji budu hteli da... Moram da se zahvalim gospodinu Radoslavu Basariću, direktoru Žitosrema, koji je u par navrata nama izašao u susret, ali za opstanak kluba, znači da imamo za ove osnovne potrebe. Mi ništa bez opštine ne možemo. Znači, što se tiče prostorije, ništa. U redu. Hvala vam. Želim vam da rešite sve probleme i da šah se vrati na stare staze. Hvala vama što ste me pozvali. Zahvaljujem se u svoje ime, u ime šah kluba Sloga. I još jednom pozdrav za sve vaše slušalce i gledalce.